neki put te prevare. Taj posao, to se uči ceo život, da se napravi jedno dobro vino. Kasnije, kad sam video da ne možeš ti dobavljači meri šećer, kad kupuješ grožđe, ako padne kiša, šećer pada. Onda oni neće da čekaju da povrati šećer, nego ti prodaju, nailazi zima, jesen, mraz i ti si prinuđen da kupiš šta ti donesu. Nemaš neki veliki izbor. Desi se neki put da imaš sreće, da ima dovoljno šećera, da je ujednačen odnos kiselina i šećera, što je jako važno za dobro vino, i onda može i da se napravi vino pod uslovima da znaš kako da napraviš dobro vino. Pošto sam godinama imao negativna iskustva, uglavnom negativna pri kupovini, onda sam se odlučio da osnujem svoj zasad. Dobio sam kredit od pokrajine i zasadio sam 3.500 čokota plemenite loze, 1000 komada Frankovke, 1000 komada Cabernet Sauvignona, Sauvignon Blanc 1000 komada, imam nešto iz tonik sorte čisto kad dođemo u vinograd da radimo, kad dođu deca, da ima da se malo posluži sa grožđem. A i nije lepo, pričali su mi stari vinogradari, kažu jedva čekaju da ponesu parče hleba, sednu, odaberu najbolji grozd i jedu, to im je najslađe. Počeo sam, ove godine bih ja trebao da imam prvu berbu, ako da Bog, spremili smo vinograd za to. Dobro vino se pravi u vinogradu, to je znači, nemo sad više da se vadimo, dobavljač mi prodao grožđe koje nije dobro, nije kvalitetno, znači ja ove godine ne mogu više da se vadim, rezao sam ga tako, spremao sam ga da rodi po čokotu što manje, da bi imalo što više šećera, da kad oberemo to da napravimo stvarno vino vrhunskog kvaliteta, vrhunske su sorte. Sad, uz Božju volju, ako održimo, mislim da ne bude neki grad, nešto, ne daj Bože, da ga sačuvamo i trebali bi do godine da iz sopstvenog vinograda prvi put napravimo neko kvalitetno vrhunsko vino. Pa ja se godinama tim bavim, uzimao sam od raznih dobavljača, neki put sam imao sreće, ali uglavnom sam u vrhu što se tiče proizvodnje dobrog vina. Kako znam da sam u vrhu? Znam po tome što mi i kao udruženje idemo na sva takmičenja, učestvujemo i udruženje i ja kao pojedinac uvek smo u vrhu ako nismo i pobednici tog takmičenja. Zadnji put sam učestvovao u Vršcu i tu sam dobio moj podrum Čojbasić, dobio je veliku zlatnu medalju, to je jedno ovako priznanje, glavna nagrada, to jest prvo mesto koje retko ko može. Za to stvarno treba da imaš kvalitet, da imaš znanje da bi došli do toga da bi uzeli tu veliku zlatnu medalju. U Vršcu to je takmičenje međunarodnog karaktera, bili su i stranci i stvarno ove godine mi se posrećilo. Uzeo sam veliku zlatnu medalju i to sam iznao vino koje do sad nisam iznosio na takmičenje, a imam još 2 vina od ukupno 7 koje sam radio ove godine. Imam crni burgundac, njega čekam još godinu dana, pa posle 2 godine da smatram da može da ide na takmičenje. Imam Cabernet Sauvignon, sa kojim još nisam izlazio, on bi trebao bar godinu dana da odleži pa da idem na takmičenje da vidim gde sam, šta sam, a očekujem da dobre rezultate. Najteže je obrada. Obrada i prerada, to je fizički teško, mora da se uradi, zavisi od količine koju imaš, od količine grožđa koju imaš, treba za što kraće vreme preraditi što veću količinu, uraditi kvalitetno, zato što je svaki sat jako važan, pogotovo kod belog vina, i da ne krenu negativni procesi i kod belog i kod crvenog, znači zavisi, ako si brao iz svog vinograda ti možeš odmah da reaguješ, da prerađuješ vino, ako ti je neko doneo, neki dobavljač, niko tebi ne garantuje kad je ono brano, koliko je sveže, znači najteže pri preradi što pre odraditi taj fizički obim posla, onda se ne spava dan i noć, prerađuje se vino, to je, mislim, što se tiče najteže. Najlepše je kad već posle pri kraju, kad dobijemo finalni proizvod, kad smo ga pretočili, pa kad počnemo da osjećamo ono, kad počinje vino da se rađa, kad mu osjećamo dušu, kad mu vidimo da mu je telo izgrađeno, da ima miris, da ima sve što treba da ima jedno vino, to je onda već
zadovoljstvo, svakim danom ono postaje plemenitije, kvalitetnije, lepše, svaki dan se proba, svaki dan se gleda sa uživanjem, to su ovako lepi trenuci u podrumu. Vinograd traži, to kažu stari ljudi, a to je tako, vinograd traži slugu, ne traži gospodara. Znači, ti moraš od početka čim krene vinova loza, kad se bude lastar, kada je povoljno vreme, vremenski uslovi, znači tu u maju, junu, on dnevno može da poraste i do 10 cm. Znači, ti ako ne uđeš 2 dana u vinograd, ti ne možeš da prepoznaš svoj vinograd. A ti, ako nisi odradio neke radnje koje su potrebne, lačenje, skidanje nerodnih okaca, lastara, i to vinograd trpi. Znači, to treba da se uradi na vreme. Znači, mora sve na vreme da se radi, a radi se u vinogradu, se radi non stop. Od početka, što se tiče tog vezivanja, zalamanja, lačenja, onda do berbe, ima non stop. Zaštita, kopanje, otvaranje, provetravanje, skidanje lišća, da bi grozdovi bili provetreni, da imaju sunca sve vreme. Posao je u vinogradu, znači, od početka do kraja non stop. Ti mora da si u vinogradu da radiš da bi vinograd bio dobar, da bi čovjek bio zadovoljan svojim poslom što je postigo, znači da si tu, non stop. Kao udruženje radimo dosta smo napredovali, niču svaki dan novi zasadi. Mi smo prošle godine zasadili u udruženju 1000 novih sadnica. U našem udruženju, onda naš član Ilija Vidaković i on je zasadio 1000 sadnica. Naš član Nedić Sava, on je ove godine zasadio 3000 sadnica novog vinograda. Znači, niču vinogradi. To su, što ja znam, naši neki bliži članovi. Imamo članove u Mramorku i iz okolnih mesta koji isto tako sade. Znači, polako se vraćaju u vinogradi. Imamo i neke članove, neke ljude za koje znamo da će saditi vinograd na jesen, isto su to ozbiljnije parcele od 2 hektara i jače, znači ima par njih. Ja verujem, morat će ova država, ovaj narod da se vrati nekim osnovnim vrednostima, ono što smo izbacili posle rata, da se vratimo vinogradarstvu, jer to je sigurno budućnost, da naša deca rade kod nas, da ne idu u svet, znači da obrađuju svoju zemlju, svoju vinograd, da bi mogli da žive pristojno jednoga dana. Ja pokušavam svoju decu da naviknem, da vole da rade u vinogradu i da idu stalno, stimulišem ih i prilično mi uspeva. Čak navikavam ih da razlikuju vino. Moj sin po mirisu poznaje vina sva, teško možeš da ga prevariš, ne možeš da mu daš drugo vino, da kažem da je to moje, on ga pomiriše i osjeti isto. I ova starija čerka, ona ima afiniteta, ona ga gleda, ona uživa, ona miriše stvarno, ja verujem da će kod mene neko moći sutra da se bavi tim, da će voleti to da radi. Svakim danom im je zanimljivije, jer nisu do sad to nigde videli i vole. Vino je istina. Vino je božansko piće. Vino je najplemenitiji proizvod, još Louis Pasteur je rekao da je ono najzdravije piće, najhigijenskije. Znači, vino je božansko piće, kad kažu božansko, ja stvarno mislim da je to božansko, takvu lepotu isto koju ženu, to je samo Bog mogao da napravi. Ponudili da popiju po čašu vina, ne, ona je rekla da je ona ne pije ništa, da je jako slaba na vinu, ne podnosi alkohol, da neće. Ništa, mi smo joj sipali čašu belog vina kad je ona to pomirisala, kad je osetila aromu, njoj se to jako svidelo, nije mogla da odoli i popila je čašu vina. Normalno mi kao dobri domaćini ponudili smo joj još. Ona nije mogla da odbije. Uglavnom, posle kad je trebalo da izađemo iz podruma, ona nije mogla da izađemo, morali smo da joj pomognemo da izađe. Mislim, to su ovako lepe stvari. Mi smo se trudili da budemo dobri domaćini, bili smo do kraja. Bilo je sve posle u redu, ona se malo povratila i rekla nam je da nas je upozorila da ne podnosi alkohol. Dobro, vino nije alkohol, vino nema tih negativnih alkohola koji utiču
ako se odradi ljudski. Srba Ćojbašić je kandidat za viteza vinarskog reda.